Obećanje koje otkriva kako će se ostvariti Božja namera. 4. odlomak. Pitanje. Koje je 3 stvari Jehova naveo u vezi s ljudima kao što je zabeleženo u postanku? Jehova je najpre pripremio našu planetu da bi ljudi mogli živjeti na njoj. Zatim je naveo 3 stvari. Pod 1. On će stvoriti ljude po svom obličju. Pod 2. Oni treba da celu zemlju pretvore u raj i napune je svojim pravednim potomstvom. I pod 3. Ne smeju uzeti plod sa drveta spoznanja dobra i zla. Nije bilo potrebe da se tome išta doda. Da bi se nakon stvaranja čoveka Božja namera potpuno ispunila, trebalo je samo da se poštuju druge 2 stvari koje su navedene. Kako je onda uopšte nastala potreba za sklapanjem saveza? 5. i 6. odlomak. Pitanje pod A. Kako je Satana pokušao da osujeti ostvarenje Božje namere? Pitanje pod B. Kako je Jehova reagovao kada je Satana izazvao pobunu u Edenu? Satana đavo je želeo da osujeti ostvarenje Božje namere i zato je naveo ljude da se pobune protiv Boga. Činilo se da je najlakše udariti na njihovu poslušnost Bogu i zato je to i uradio. Naveo je Evu da bude neposlušna Bogu i da uzme plod s drveta spoznanja dobra i zla. Satana je na taj način osporio Jehovi pravo da vlada nad svojim stvorenjima. Kasnije je optužio ljude da služe Jehovi samo zato što imaju koristi od toga. Kako je Jehova reagovao u toj situaciji? Mogao je odmah da uništi buntovnike. Ali to bi značilo da se njegova namera da zemlja bude puna Adamovih i Evinih potomaka vernih Jehovi ne bi ispunila. Zato je Jehova odlučio da ih ne uništi. Njegova mudrost se videla u proročanstvu koje je tom prilikom izrekao. To proročanstvo, to jest obećanje dato u Edenu, predstavljalo je garanciju da će se svaki detalj njegove namere ispuniti. U postanku 3.15 piše: Stavit ću neprijateljstvo između tebe i žene i između tvog potomstva i njenog potomstva. Ono će ti glavu zdrobiti, a ti ćeš ga u petu raniti.